Pripremite se za Slinger Set. To je igra veštine i strategije gde... Najbrži igrač uvek pobeđuje. Igrač koji najbolje nišani pobeđuje. Sa Slinger s magnetnom silom moć je u vašim rukama. Sačuvajte vaše moćne medaljone za završni udarac. Izaberite pravi Slingers u pravom trenutku. Koristite silu. Slingers, brza igra za vešte igrače i... pa, provalit ćete već. Slingers i Slingers medaljoni prodaju se posebno. Ofi.